Pozdrav svima, Supreme Nexus ovde, novi heroj Kindred, izašao na PB i ima i novi skin koji se zove Shadowfire, neki novi skin, ovo nema više ovih Shadowfire skinova, tako da, mada izgleda fino, a ja ne volim ove šare nekako boja, mada ajde. Jagnje i Vuk, dva heroja, mada nisu se baš potrudili s ovim interakcijama i ovde kao biramo nešto, vidite ovo je novi kao bar za Kindred, za neko kao da buffujemo, ali to ćemo posle, ovo su neprijatelji, vidite, i onda koga ćemo da ubijemo, da genkujemo, to ćemo izvrati posle. Prvi skill ćemo uzeti, šta ima na meni cooldown, Q. Ajde, idemo Q, pa ćemo da ubijemo malo džungle, ovo, ajde, mislim da bi bilo možda bolje da skrećemo dole pa da genkujemo top lane. Sad, ko nam je na midu, Twisted Fate, ajde, on top lane ima teleport, da li mid, vidjet ćemo ko će doći na mid pa ćemo na njega staviti ovaj debuff. Znači, ja sam napravio pregled heroja, pa ako ne znate šta se radi, pogledajte to da ne objašnjam sada ability je. Gledao sam malo, ljudi su zadovoljni i kažu da je mnogo jak i da je zanimljivo onako za igru, što je meni mnogo bitnije nego da je jak. Ima da se zabiljaš s herojom nešto da radiš, a ovde svakako imaš nešto da radiš, tako da sam imao ovi skillovi šta rade, a se cilja i stavit ćemo i ono smartcast, šta beše, stavit ćemo i to. A ulti nećemo, ulti ćemo ovako da možemo da ciljamo. Dobar skin, ovo Vuk izgleda fino, kažu, žalje se ljudi na Redditu, kao očekivali su više jer su dva heroja, samo jedan skill imaju zajednički, da obojica nešto rade, tako da... Mislim da su mogli malo više da se potrude, tipa da i Vuk nešto radi kada će ide vama. Mada je on samo glava, nije Vuk. Vučija glava. Opa, vamo se meni spawnuju creepovi, neću da radimo, radit ćemo, ajmo. Ajmo fanovi bre. Mada neće nam videti puno ovaj put. Twisted Fate je na midu, njega ću da gankujem. Zato što on kad ispuca flash, to je to. Sad bi ovdje trebao bi da smite, might smite. Sam mat sam ovdje trebao zbog smite, ali niko mi nije daž da pomogne. Sad se pune ovi barovi, sad ne znam zbog čega. Imam onaj heal kao kad se pomeram, zato ću gledati što više se pomeram, ali nešto ne pogađam baš ovog minijuna, šta je ovo? Dobro, malo ćemo se navići. Sad ću uzeti ovaj drugi skill, pa će malo Vuki sada napada. Up, nešto je zapucalo. Evo ga, ajde Vuče, sad će onda napadne ove kao najbliže. A ja treba da se pomeram, da, i onda mi se ovaj cooldown smanji za 2 sekunde. A ovaj udara sva 3, možda sam treba prve male pobiti, op. Evo ga, lep je, boga mi, lep je, drugi kamp, još nisam umro. Dobro, ćemo imati smite za ovo. A ćemo, ajde, ajde, op. Napadaj, napadaj, op, ja sam smiteo, možda malo prerano. Ovaj cooldown je jako mali. Kad imate Vuka, kad iskoristite. Vidite, 9 sekundi ovako, ovako padne, ja mislim na 2 čak. Ekstra, ekstra, može fino se čisti džungla, mislio sam da je teže dosta. Pošto je range heroj, međutim jako su lepo uradili. Imamo sad i ovaj treći skill, sad bi možda mogu da čizujem i ne mogu ovaj ispušao. I što mi se jako sviđa kod ovog heroja, jeste to što su voiceover jako lepo uradili. Znači ovi zvukovi su ubedljivo najbolji, ja odavno nisam čuo neke bolje. Neko igrica, da li će Vuk napasti velikog ili malog? A glupo je kad govorim Vuk, zato što je Vuk i ovaj ovdje Vuk, i ovaj ovdje što moj napade Vuk, tako da ono. Možemo da iskoristimo ovo na Vuku, možemo. Ali ne na našem Vuku, nego njihovom Vuku, a će biti zaznuto izražavanje sa novim herojem. Vuče i Vuče. Sad ovdje ima neki portal, ja ne znam šta da služi. Pošto nemam smite, idem prvo na blue buff. Ovo heal, ovaj pasiv ekstra, dakle, moram da se pohvalim kako pasiv ekstra heal je. Sad je ono povuklo Vuka, a? Znači, samo je fora da se stalno pomerate da vam se ovaj kao pasi puni. Ovo radi na minione, ovaj kao trostruki udara što mi se sviđa. Odlično. Sad nemamo mane, ovdje ćemo dobiti. Ajde idemo vamo na Kalisto, pravamo. Če Fiora uspjeti nešto. Daj da je markiramo. Markirana je, opa. Jao, kasnio sam. Mada smo i naterali da ispuca flash, jel možemo da promenimo ovo sad? Aj probat ćemo da ukrademo neki njihov kamp, a? Gurni Fioro dok nema ove ciganke. Sad jel možemo da se promeni, a? Evo teleporta se. Jel ovdje neko umro, šta je ovo? Moguće da je njihov lik umro? A nije. Sad ne znam kako se ovo menja. Cooldown ima, aaaa. A ne, ovo je cooldown na trinket. Sad ne kontam ovo kako ide.
Na tu ću i sad fade da probamo nešto. Tu je, tu je, aj drž ga. Drž ga naš je, neće pobegne. To, drž ga naš je, neće pobegne. Nema ni, nema ni flash, nije ima, nisam ni flashao, izgleda dusto. Ja, kako smo ga zeznali, kako smo ga samo zajebali. Opa, opa, jako lep gank. Mada nema neki crowd control, ali skroz je dobro bilo, mislim da ga je... Sad možemo da promenimo, sad ima na njega... Kalista možda bega, aj stavit ćemo na njega, sad ćemo da ga uništavamo. Jel, ima cooldown, ne možete baš odmah da promenite. Ostavimo Vuka da udara, pa može ovo manji cooldown ima. Opa, moramo da begamo, bok. Neko mi pinguje, ko mi pinguje? Ja sam ciganče, vidiš što krade kvarm, a? Ajde idemo dole, da imamo šta kaže. Ji, ima pola healtha, da možemo da gubimo sami. Ako smartujem krabicu, a nemam ja itemi, ništa nisam kupio. Bolje da se ne zavim i da kupim itemi. Imam 1500 golda, bok, te su greota da ne kupim. Stvarno greota, jako dobar clear ima. Sad ću da umrem, naravno. Riven! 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 Nema rišta Rivena. Ajde ako skoči na mene pa ću da begam. To Riven, to Riven, to Riven. Udri ga, udri ga. Mora da begam, ne vredi mi. Mi bacila bombu, nije. Uhuhu, ovo vidio će sa žutom kartom da me juri, gledaj. Evo tu Vuk ne napada nikog. Ajde begamo nazad. Dobar sam boga mi kidra. Kako igram prvi put, samo mehanika ova, treba se naviknete da se pomerate stalno. Znači to je ključ i onda vas ovo healuje, ko blesava, stvarno fino healuje. Sad ne znam koji jungle item je bolj da kupim. Divaver, kažu ljudi da nisu zadovoljni sa Divaverom. Tako da ću joj kupim ovaj Warriors. Mada nisu zadovoljni time, tako da možda bolj da odem ovaj tanki, a? Mada mi to ne treba, neću biti porednji. Ovo je najteži izbor uvek. Ajde, ovaj će definitivno da kupim, sad uzmemo Warriors, a? Nećemo ovaj... De, koji ono beše bio boje? Ajde, uzit ćemo ovo. I čizmice neke, da idemo brže, to nam treba, pošto se puno pomeramo, ajmo. Kako se dobro čuje ovi zvukovi. Znači ovo možeš pre ganka da selektuješ, ovo je skroz cool, samo nisam vidio na kojim se kampovima spawnuju ovi buffovi. Ili ovaj kao buffon ovde, kao dobijemo neki bonus od njega. Op, jesu oni bio vam, a? Sad imamo i ulti, aha, ajde, ajde. Ajde, ajde, stiže jesem, kružbun. Vidiš što je dobra zamka, bok ti. Imaju ward garanta, možda i nemaju. Vamo imaju ward. Idem po red buff, ne vredi, evo da se zezam. Osim ako ovi bušno što je napad, neće, mrtva gotova. Trš, bra. Trš, bra. Možda skoči preko zida na zmaja. Može. Ču moći sam da ubijem zmaja. Nema niko da mi pomogne, ja se baš kurčim, brate. A vidi, ne pomeram se ništa, ja sam seljak. Će zmaj da tuče Vuka, neće. Umreću, a niko ne zavim pomoga, gledaj ovo. E, zmaje, neš, boga mi, zmaje, boga mi, neš. Uf, kako me spasa ulti, setio sam se da ga iskoristim. Zmaje, boga mi nećeš. Dobar sam, ukakav sam, dobar, će neko pomisli da sam pro Kindred, a? Znači, ovaj heal je ulti i neprijatelje i prijatelji ne da nikom da umre. Znači, niko u krugu ne može da umre, makar bio i prijatelji i neprijatelji, kogod već. Moram da se pomeram, moram da se pomeram, stalno se krećete, stalno nekog morate dijete, samo nema mane. A možete da isključite Vuka isto.
Nemoj da me ubiješ. Jaaa, me zezaš. Vidi, nahijela se ceo. Ne moš zapucu se, ne vredi. Ne vredi, ne vredi. Ajde ubijem ovog malog smrda ako ništa drugo. I neće da umre. Gledaj ga lada, neće da umre, brate. Ne vredi. Baguje se, ne smijete predaleko dijete i neće se zapuca. Ajde da uzmemo, da završimo ovo, tako je. 680 golda može. Mogli bi da jankujemo mid, znači iste fate na svoji ova kletva. Zato on igra pasivno, poduo još koji put. 4 puta, jaaa. Jeka se zove, imam fana nekoga, nije to fan i Jera. Jako zanimljiv heroje, brate. Jako. Znači nju da dajvoj, stižem, stižem Riven. Hoće da je dajvoj, ima. Hoće. Op, moja! Op, moj! Se ponadao mali da ću tamo da budem, nije, da ću ja sam se flashu iza njega, aha, aha, uhuhuhu, kako bija ovaj SN, iju šta radi. Ovdje imam kamp ovaj kao buff, ajde imamo šta će nam to doneti. Ćemo da ubijemo taj kamp sad. Vuč, ajde i ti malo napadni, brate. Jel možda skočimo preko, valjda možemo? Markovali smo kamp, jedan udarac, drugi udarac, treći udarac, hop, mrtav, evo i nahilovali smo se, aha, i blue, red buff ovdje ima. Čekaj, stavimo... Da se zna ko nas neko napadne. Tu je kamp, tu je, u njega ćemo da uzmemo. Ajde, vuče, ajde! Vuče, vuče, bubo, lenja. Uo, smo se nahilali, ceo health sam vratio, bok. Če neko da dođe vamo da se bije? Uu, Mundo, ajde ostavimo njega. Opa! Gde si, Mundo? Ne, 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 ne. Slovo ovo me, jaaa. Čekaj me neko ubije, nisam dobio stak na Mundu. Opet Mundo došao. Pa da, sad je umro, a dobro da se asist. Jel znači asist nešto? Znači asist, brate, jest? Mislim da sam dobio, šta ko kaže, imam 3. 3 hunts, total attack, deal, 3% empty current health, bonus physical damage. Imam, znači, dobar sam. Dobar sam ti ja. Sa šta su oni predlagali za build? Ja se ne sećam skroz uopšte. Rekli su kao da je armor penetracija jako dobra na njemu. Ajde, uzet ćemo ovo, ne postoji veća penetracija od ovog. Mada u stvari ovo mi je jako loš item za prvi, uzet ćemo ovaj Ghost Blade. I cooldown smanjuje i sve i daje vam penetracije. Ček da uzmemo da čizme. Ovako ćemo da uzmemo ovo. Eto maš, idemo ponovo dole. Uh, ovo ima, treba gank pod hitom. Skači kindrede. Za sad izabiram prvi put, brate, kidam ove pacere. Gledaj, neće ovaj da umre, neće. Živeće. Nema ovih, ništa, onda idemo vamo. Ovaj kamp mi stalno daje neprijateljske, da li je to fora ili tako baš ide? Uf, ubija Vuk, boga mi delje. Što sam vidio nešto, aha, pasiva ovo pokazujem. A sam ubio onog malog, izgleda jesam. Čim ga nema. Uf, kako sad deram, bok te gledaj, ovo vijeju, sad ćete spasi čika SN, vrni imam ja i ulti. A ne moram, dobro, onda neću. Koliko ih je? Dvoje? Op! Kako došao, tako i otišao. Aha, vidi Kalista je tu, sad će dođe Čikesan. Op! Vidi, nije umrla. Sad će. Opa, Rampage! Ala, delje ovaj SM, bože. Če Ture da padne, kad će zmaj, za 30 sekundi. Jel ima kamp neki koji mogu da uzem, nemam, koji me dbuffuje, ne buffuje me, nijedno.
Trš, trš. Uf, kako pucam, ok. Evo ga kamp njihov, njihovi vukovi. Vidi ovi šta radi ovde. Stižem, Braume, stižem. Evo, ubit će ga pre mene, neće. Oće. Mrtav, rip, rip in peace. Daj da uzem njihove vukove, da bit ću kao neki bakčić. Ajde vuče da ih poubijamo, ajde vuče. Dobre. Će vamo neko da proviri. U, Tristana, ali možemo da je ubijemo? Možemo, jesam dobio bakčić, jesam. Double kill za Riven, moguće. A znaš da ne mogu da umrem kad imam ovaj ulti? Jujuju, šta joj uradi? Jujujuju, šta joj uradi? Kaka boleština od ultija, bože. Kaka bolest od ultija, jujuju. Prvi put igra heroje, gledaj ova. Jujuju. Ona se ponadala, vidi, sad će SN da mi je dajvu, a SN ne može da umre. Gdje ćeš na SN-a? A da, nisam trebao ovaj item da uzem, trebao sam drugi da uzem, trebao sam ovaj da uzem. Gde ćeš na Rusiju? Ju, bože. Kakva bolešljina od heroja, stvarno je zanimljiva da ga kupim. Mada, koliko je dobar za solo kill. Trebam neki tanki heroj sa ove stanovima gluposti, ovo ono, pravite damage super, ali da ćete uspjeti da iskirujete game neki u low willu, teško. Ja udaraš vuče, udri brate, šta si znaš to? Slabo mi vuk udara. Ajde probamo ovog vamo, dubijem je na jem. Možda me neće neko genkati, ja? Op, sad ćemo var da ovdje ovako. Ćemo ovako oko zida, okolo ne okolo. Uhuhuhuhuhu. Fioro, nešto ću raditi. Ili ima još nekog? Nema. Ima Mundo. Uf, bolje da begamo odavde. Sad mogu da biram opet metu, a? Malo healta imam, treba se nahealam. Treba da pogodim minjona. Možda nekog lifesteal, a? Uhu, vidi kalistica je tu. Ode Munda, rip Munda. Ne vredi da uzimam sad ovaj mark. A mogu bi ladno da čitujem sa ovim sistojima. Znači udarim jednog i čekam da im da li će ga ubiti. Kad vidim da će ga ubiti... Samo kao, e da, taj sam htio, taj sam izabrao. Idem vid malo da gurnem. Ne znam da kad upalim Vuka da li mi smanjuje cooldown da mogu dva puta iskočim iz ovoga, ajde proma. Vuk, e nisam skočio i prvi put, a mogu ladno. Samo ne odem baš daleko. Dobro, jel zmaj tu? Ko je ubio drugu zmaja, su oni? Nije, mi smo ubili oba. Jako zanimljiv hero i baš su zvukovi ovi fini onako, baš uživate dok igrate. Stani vama, te ubijem. Neće ga ubijem. Ajde, ima neki kamp koji mogu da uzim, ima ovaj, ajde idemo po to. Sam da me ne iznenadi neko vam iz buna. Ja sam jako ovako kod država, brate, ali... A nema mi krasti kamp koji me buffuje, koji seljak, brate. Oho, vidi neki ulti, bože. Koji me, Akalisti me zvekna, a? Uhuhuhu, vidi Gija. Gij, gde ćeš i ti? Gde si paš? Uvala, dero, bok ti. Možda sam trebao izabrati ovo da bi je stakao nekao buff. Trš, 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 trš. Nema ovaj gotovo ovde, sto pasto. Ovi nas mi dopriđu sad od Vuka. Na Vuk da im. Na guzi.
Se tu će neko s nama da ga izaberem kao... Uf, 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 beri nas, i njegov blue buff. U stvari tu je ovaj kamp vukova, prvo ću njega da uzim. Dobro, sad idemo ko blue. Ako uspijem da ukuzmem, ukrade mi, ukrala Fiora, ja, vidi vamo minjona šta je. Ovi vamo se kolju, pa šta ćete tu na midu, svi su ostali. Dobro, ajmo nazad, begamo. Ovi guraju mid, vidi što su opasni, bok te. Ajde, kad zatvršimo, pa ćemo da istrčimo na brzinu. Juriš! Srušće nam ture, ta neće. Pobegoše. No da selektujem nekog da ga koljem, a? Vidim da bi mogu da ih izvijem sad sve. Ubalim ovaj omumu i polako. Hop, hop, pa skok. Pa hop, hop, pa skok. Pa četvoro ih je, možda i ne bi. Ma će neko da stanuje nekoga? Vidio šta je heal ova bok te, dupli heal, vidio ova. Ajmo na barona, yo, yo baron. Yo baron, dobijemo više IP-a. Ja mogu da skočim preko zida, me ne boli ovo. Može i Fiora, gledaj kakvi su opasni. Idu palimo Yomu, možda bolje udaramo, a? Ola, pada baron bok te, nas dvoje ova. Radi, opa, trš, gotov, rip in peace. Kako ga ubiše, jer ni ne skontaj, sam ga udario, ja jednom nisam. Ajde, udat ćemo preko. Može ovaj zid da preskoči? Može, ladno. Svaki zid preskače, nema problema. Malo zabori ruka od klitanja desnog klika, bok te. Stalno treba da klićete, stalno nešto radite, tako da se umorite brzo, brate. Vidite, boli me, nisam navikao toliko desni klik da kliće. Eto jedina mana. Možda ko se malo više uvežba od igra AD Carry-a pa se puno pomera. On možda neće mu biti toliko naporno. Ovo ni ne koristim uopšte ovaj pasiv, majke mi, ne obraćam pažnju. Nisam navikao. Ukrali mi red koji slepće. Joj, baci ulti na kamp, ovo svašta. Sad bi trebali možda top da guremo. Ajde da kupim neki item, onaj item onaj kao healtha daje i daje attack damage-a. Taj mi je dobar da ne mogu da umrem. Malo što imam ulti, sad će biti neuništiv. Ajmo, juriš! Vidio, oni su na midu, a? Naravno će oni uleteti u četvor i sad će da ih pobiju. Kalisto ubiše minioni, bok te, gledaj ovo. Oho, evo ga, i, gde si? I, pa šta se vratio da me usporiš? Evi ga, i, pa to ne može tako. Ovaj mumo je brutalan kad vidiš nekog. I, se vratio kad sad ću da ga usporim kada ono međutim op pogodi ga strela. Pravo ga u srce. Ima nekog ovde, nema. Udri vuče, ne znam koliko wolf pravi damage, 175. Ekstra. Ajmo, rokaj. Baš sam se nafida ovo partiju, bok te. Ne znam, napada Vuk turete, a? Napada, gledaj, udari ture, 200 damage-a, 350. 400 juala, dere Vuk, brate, nerf Vuk. Stani Vuče, ubi ga Vuk, gle Vuga sam ubio bok te, ja stanovan ono Vuga kolje tamo. Koji bog Vuk, mada sam toliko nafidan da. Vuk bog. Znači, devalja na Kindredu čiste AD iteme jer toliko ne dobija damage-a od
od ovih od AD itema, ali dobija od armor penetracije, to mu je, kaže, uništava sa tim, tako da. Evo, pobjeda, nije dugo partija, trajala 25 minuta, Kindred i njegov Shadowfire skin na PBS serveru, kažite mi kako vam se sviđa i da li mislite da je OP, jako mi je delovo, OP pa ga posle nerfovali jedno 3-4 puta, šta će biti, će biti isto za Kindred, ali će njega da potkače, jako je težak za igru, ovo mene možda sad više ustralo nego što sam stvarno bio toliko dobar neuništiv. A i možda su protivnici bili loši sad, ja ne mogu da kažem, znate, odličani heroji, svi ćete biti takvi. Tako da, ono, treba probati pa vidjeti šta će reći, ali da sam bio najjačiji, brate, gledaj, 11.300 golda, 115 creepova, brate, ko laner sam imao. Jako se lepo farma, očistio sam celu džunglu, genkovo sam top, genkovo sam mid, nije mi health pao ispod pola. Kao to tam. Tako da, to je to, javite mi vaša iskustva i mišljenja za Kindreda, vidimo se neki sledeći put, ćao!